Svršeni srednjoškolci pred kraj svog školovanja su obično uvek u dilemi šta dalje. Naš današnji gost može im otkloniti dilemu i usmeriti ih u željenom ili ti pravom smeru. Profesor dr. Srđan Stojanović, naš današnji gost, a on je direktor Internacionalnog centra za profesionalne studije ICEPS, i govorit ćemo o obrazovnoj instituciji koju sam pomenuo iz više različitih uglova. Gospodine Srđane, dobar dan i dobrodošli u naš studio. Hvala i hvala na pozivu. Ovde ste kako biste predstavili ICEPS, kao što rekoh, direktor Internacionalnog centra za profesionalne studije, pa kažite nam malo nešto više o Internacionalnom centru. Koliko dugo postojite, gde se nalazi vaša obrazovna ustanova i ja ću to nazvati gde i koliko ima isturenih odeljenja. Vi mi iskorigujte koliko sam tu u tom terminu pogrešio. Dobar dan još jednom i hvala na pozivu. Pa eto, naš centar, kako ste vi rekli, znači formalno to je visoka škola. Dakle, nakon srednje škole maturanti mogu da se upisuju, trogodišnje su studije u pitanju, strukovne studije, i nakon toga imamo i mogućnost upisa master studija, znači to su dodatne dve godine. Škola je prilično stara, ona postoji od 2005. godine, znači ima dosta i veliko iskustvo i tradiciju. Sami medicinski programi, vidjet ćete da je to postao prioritet, su stari od 2017. godine. Tada smo akreditovali te smerove. I prva akreditacija koju smo dobili bila je u Beogradu. To je bilo te 2017. godine, a posle su se nizale i druge akreditacije, tako da danas imamo akreditovana odeljenja u Beogradu, Novom Sadu, Vršcu, Kraljevu, Leskovcu i odnedavno, to je razlog posete vama, i u Jagodini. Tako da nadamo se da će nakon prethodnih pet gradova i Jagodina osvetlati obrazovanje. Kada smo već kod Jagodine, hajde kratko, koliko je interesovanje bilo za Jagodinu? Pa, toliko je da smo već proširivali kvote. Tako da, veoma je veliko obrazovanje. Od prvobitnog, kako smo planirali koliko da upišemo, 40 i nešto studenta, sada smo povećali kvotu skoro na duplo, to je akreditovali, jel, veći broj studenta. Tako da, eto, danas, upravo večeras, popodne u stvari, je svečani prijem studenta prve generacije ovde u Jagodini, tako da očekujemo da će i ovde to biti jedna uspešna priča. Srećan početak, ako može to za makar ovaj deo. Hvala. Koji su vaši studijski programi, kada smo već kod toga, i na osnovu njih, koji smerovi postoji u okviru? Ukupno škola ima više programa. Oni po kojima smo najprepoznatljiviji u Srbiji jesu zdravstvena nega, fizioterapija, radiologija i laboranti, to se tačno zove medicinsko-biohemijski tehnolog, ali to je poznato kao pod imenom laborant. Osim toga, nedavno smo kreditovali na nivou Srbije u Novom Sadu i neke druge programe koji nisu iz sveta medicine, vezani su za hotelijerstvo i gastronomiju, tako da i to je sad nešto što planiramo da proširimo, ali eto, neka bude ova emisija posvećena medicini i medicinskim programima. Nekako je to najtraženije između ostalog u poslednjih par godina. Da, upravo sam zbog toga i hteo reći, znači izuzetno velika je, da kažem, potražnja za tim programima. Ne samo ovde u Jagodini da smo povećavali kvote, nego smo i u drugim nekim gradovima povećavali kvote, zato što prosto je velika potražnja. Ove godine možda najveća za smer radiologije i laboranti. Nega, tradicionalno, zdravstvena nega, to su medicinske sestre, one si tradicionalno upisuju u veoma velikom broju, ali kažem, ove godine je radiologija u opšte ekspanziji bila. Kada sam proveravao vaš portal, primetio sam da pored toga koji inače moram da pohvalim, koji izgleda veoma pristojno i lepo, tu sam negde pročitao da ste vaš program negde uskladili sa EU standardima. U kojoj meri je on usklađen sa EU standardima i šta to u principu znači? Lepo što ste to pitali, da niste, ja bih sam pokušao da navedem na to da kažem. Program zdravstvene nege je pre svega izuzetno usaglašen. Naime, postoji neka evropska direktiva 2005/36, postoje posle i dopune,
koja propisuje da je program za zdravstvenu negu uniforman na nivou Evropske unije. Ovi ostali programi takođe su nam usaglašeni, ali nema evropske direktive koja diktira da baš mora biti uniforman. Imam određenih razlika među zemljama. Mi smo taj program u pozitivnom smislu reči prekopirali, odnosno preuzeli iz Evropske unije, tako da je taj program praktično u potpunosti 100% usaglašen. Ta usaglašenost ogleda se pre svega u broju časova, pa broju časova prakse, stručne kliničke prakse. I u tom smislu želim pre svega da se zahvalim i nizu nastavnih baza, to su zdravstvene ustanove širom zemlje koje su nas podržale u tome, a ovde u vašem regionu imamo izuzetno dobru saradnju, a tek očekujemo da će biti dobra saradnja sa bolnicama i sa opštim bolnicama i u Jagodini i u Ćupriji u Paraćinu. Verovatno će sada Jagodina da doživi prilično veliku ekspanziju obzirom na to da se u samoj Jagodini otvara centar. Ali, kažem, izuzetno je velika i do sada saradnja bila za studente iz ovog regiona u svim navedenim centrima. U Ćupriji postoji i takako poznata srednja medicinska škola i mislim da je možda i strateški dobra odluka da otvorite u Jagodini. Koliko vam to, pretpostavljam, to odgovara? I takako smo vodili računa o tome, to je veoma poznata i dobra škola, bez diskusije. Tako da smo zbog toga i gledali da bude u tom nekom regionu. Eto, odabrali smo Jagodinu, mada moram da kažem da je bila, što se kaže, tesna borba u našim glavama između pomenuta tri grada. Jagodina je odabrana. Mislim da smo dobar potez napravili, obzirom na interesovanje koje je prilično veliko. Ali, kažem, Ćupri, Jagodina, Paraćin, to je jako blizu, tako da to praktično kao da je na istom mestu. Na po 10 kilometara? Da. Da li je ovogodišnji upis završen, odnosno prijem novih studenata, pa ukoliko nije ili kada je moguće da se upiše, pa bi bilo dobro da studentima i našim gledaocima, možda njihovim roditeljima, malo približimo i ovu temu? Mi smo popunili bili kvote, no kako smo povećavali kvote, akreditovali dodatne količine, dodatnu upisnu kvotu, još uvek sad može da se izvrši upis. Nama je upis i ovaj utorak, i sledeći, do popunjavanja kvote. Verujem da će za jedno, dva, tri, četiri na maksimalno utorka se i ova kvota popuniti. Tako da, eto, ovom prilikom takođe mogu pozvati, ukoliko neko slučajno nije još rešio pitanje studija, mada su maturanti mahom u junu, julu to uradili. Sigurno ima onih koji nisu. Ali sigurno ima i onih koji nisu, a takođe javljaju nam se dosta i aktuelnih zdravstvenih radnika, za koje usput rečeno imamo posebne beneficije prilikom upisa, koji imaju srednju školu, a koji žele da ostvare i to visoko obrazovanje. Da se dokvalifikuju, odnosno završe visoko? Da, da, da se dokvalifikuju, to je jedan opšti trenutno zahtev, bit će i zahtev Evropske unije kad se otvori poglavlje o zdravstvu, da 30% zdravstvenih radnika u svakoj zdravstvenoj ustanovi ima minimalno visoku školu, tako da smo i na to računali i prosto se trudimo u jednoj zajedničkoj akciji sa nizom ustanovama iz oblasti zdravstva da omogućimo to da zdravstveni radnici koji žele, naravno, dosegnu visoko obrazovanje. S obzirom da su oni u poslu, u materiji, da rade, njima je to relativno lako i ne predstavlja veliki problem, zaista oni puno toga znaju već, ali naravno visoka škola uvek obezbedi neka nova znanja. Iako ste, ja mislim, djelomično odgovorili na pitanje koliko traju studije, pa bi bilo dobro još jednom da ispričamo malo više o tome, pa kad smo već kod toga, kod trajanja studija na ICEPS-u i u zavisnosti od čega zavisi godišnja školarina, i ako ste već sada rekli da mogu da se prijave i oni koji su već zaposleni, da li je onda omogućeno neko plaćanje na, recimo, više rata, jer pretpostavljam da školarina za nečiji džep može u određenom iznosu da bude prevelika? Da, odmah da kažem, školarina je omogućena da se plaća na čak 11 rata. Tako da, praktično su to neki mesečni iznosi, sve danas uslovno skupo, tako da ne mogu ništa reći da je, onako da kažem, potpuno lako rešivo, ali nije ni strašno rešivo kada se podeli na 11 delova tokom godine. Znači, školarine su, ovisno smera na nivou zemlje, tu negdje između 1400 i 1500 evra, ali, naravno, dinarska protivrednost.
Međutim, moram da kažem da smo za aktualne zdravstvene radnike napravili još iz doba korone jedan poseban popust u iznosu od 100 evra, zato što je to, prosto hteli smo da damo neki naš doprinos svim mukama koje su aktualni zdravstveni radnici išli i taj popust za zdravstvene radnike nismo ukidali, pošto i korona zvanično još nije prošla, tako da nismo je ukinuli. Osim toga, zdravstvenim radnicima se priznaje i deo prakse, obzirom na njihovo radno iskustvo, naravno ne ispita, nego prakse, na osnovu čega im cena još padne, za oko možda još dodatih nekih 100-150 evra, tako da je realno to sve zajedno kad se sabere oduzme prilično, prilično prihvatljivo. Po čemu je ICEPS prepoznatljiv? Kratko. Pa, mi smo, preuzimajući taj evropski program o kome smo pričali, pokušali da damo apsolutni prioritet na praksi. Jer je i to jedan od poenti evropskog programa za medicinske sestre, da mora da ima obavezan fond časova prakse, kliničke prakse. Tako da jako insistiramo u saradnji sa nastavnim bazama, na kojima se još jednom puno zahvaljujem, na velikom, velikom fondu časova prakse. On je naravno akreditacijom i propisan, kako smo, mislim, po programu po kojem smo se akreditovali. Tako da, mislim da je to najveće. Naša je želja, sad naravno niko nije savršen, ali naša je želja da student koji izađe sa fakulteta ima dovoljno znanja da lako se uklopi u realne tokove posla i da ga poslodavac, državni ili privatnim ustanovama, prilično dobro prepozna i prihvati. Ja moram reći da mi već imamo na desetine studenata koje su nam zaposleni, a koji su naši studenti, na desetine, u državnim i privatnom sektoru i da su poslodavci prilično zadovoljni s nama. Tako da već imamo, sigurno u ovom trenutku, jedno 6 ili 7, nisam siguran, ustanova zdravstvenih i iz privatnog sektora posebno, koji čekaju da se oslobode studenti, da diplomiraju studenti radi zapošljavanja. Znači da dobro radite posao? Pa, nije loša, ajde, tako da kažem. Odakle vam dolaze studenti? Jel su samo Srbi ili imate studente iz okruženja, tipa Bosne i Hercegovina, Makedonije? Ima iz okruženja, moram da kažem da ima. Mislim, naravno, da dominiraju iz naše Republike Srbije, ali ima i iz okruženja. Imamo iz Crne Gore, iz Bosne i Hercegovine da dolaze. Čak je bilo i određeni stranaca koji su, mi smo sad akreditovali u Beogradu studije na engleskom jeziku, tako da se sad spremamo i za prihvatanje stranaca, ali u svakom slučaju ovi naši regioni su potpuno puni i to i Beograd i unutrašnjost i Vojvodina, znači svi delovi, zaista svi delovi Srbije. Vaša titula, odnosno zvanje profesor doktor, to me navodi na sledeću temu, koliko je redovnih, odnosno vanrednih profesora, sa koliko ukupno predavača sarađujete na čitavoj teritoriji Srbije? Pa, pošto smo mi strukovne studije, kod nas nisu ta zvanja redovni vanredni profesor, nego su predavač, profesor strukovni studija, ali ok, to su neka vrsta pandama strukovnih i akademskih studija. Mi ispunjavamo, odnosno imamo daleko veći broj i profesora strukovnih studija i predavača u odnosu na neke zakonske minimume i sigurno da imamo u ovom momentu oko 30-35 ljudi koji su u punom radnom odnosu, ali još desetina njih koji su sa nama po osnovi ugovora o dopunskom radu, to su zapravo ljudi, lekari, specijalisti i to veoma uglednih lekara i specijalista ima u širom zemlje, koji zapravo nam omogućavaju i dodatna predavanja, opet saradnici iz tih zdravstvenih ustanova, praksu u tim bolnicama. Mi na nivou Srbije imamo baš prilično jakih ustanova sa kojima sarađuju, tu su i giganti kao što su Dragiša Mišović u Beogradu, Klinički centar Vojvodine, instituti za pulmologiju, kardiologiju, onkologiju u Sremskoj Kamenici, Merkur Vrnjačka Banja, pomenuo sam opšte bolnice u vašem regionu i tako dalje, tako da zaista ima tu sigurno desetine i desetine specijalista svih branši iz medicine, uključujući i fizioterapiju, uključujući i radiologiju, koji su u timu ljudi koji brinu o nastavi. Jesu li strogi? Jesu, ne mogu da kažem, ima padanja, ima prolaženja, evo javno da kažem, pada se najnormalnije.
kao i medicina, ozbiljna nauka, tu nema, ne sme da bude nikakve šale, ali opet da kažem, padne se prvi put, nauči se drugi put, treći put, četvrti put, ali bude, prođe se na kraju, mislim, dobra nam je prolaznost. Kad smo već kod predavača, odnosno ja sam ih nazvao profesorima, ja bih volio da znam nešto i o vašoj biografiji, direktor ste jedne ozbiljne obrazovne ustanove. Na početku, odnosno u nekom trenutku sam rekao profesor, doktor, na čemu, gde radite, koliko ste na mestu prvog čoveka ICEPS? Pa, ja sam od starta odrađanja, jako ja, Jedan od osnivača, jel? Da, jedan od osnivača takođe. Inače sam doktorirao hemiju i na Prirodno-matematičkom fakultetu u Novom Sadu, što mi je jedan od veoma, veoma dragih perioda u životu. Puno, dugo sam se bavio organskom sintezom lekova, benigna hiperplazija prostate dominirala. Ali to su, kako da kažem, to je naučni rad sa Prirodno-matematičkog fakulteta. Ovde posle, sad kako su ovo strukovne studije, ovde je poenta da studentima obezbedimo jako dobru praksu. Tako da smo se vremenom, da kažem, preusmerili pre svega na taj menadžerski posao, organizacije kvalitetne nastave i kvalitetne prakse. Mislim da smo u tome uspeli gledajući porast broja studenata, tako da eto, to su neki, da kažem, prioriteti trenutno. Još jednom ću reći, mislim da je i grad Jagodina i region, da kažem, prepoznao u nizu priča koje smo imali, prepoznao da je to dobro za region. Između ostalog i zbog toga što će omogućiti da što manje mladih odlazi odavde, jer ukoliko uspe da se edukuje, a trenutno nema na birovu ni sestara, ni fizioterapeuta, ni radiologa, verujem da će ostajati ovde i da pomognemo onda i ovoj zemlji da se što bolje, da kažem, stabilizuje, da ojača kadar i da budemo prepoznatljivi po tome. Ja sam i hteo da pitam koja je vaša misija. Vi ste me maltene preduhitrili i rekli koja bi trebalo da bude vaša misija. Da li biste onda dodali još nešto? Kao profesor, da kažem, preko 20 godina, osnovna poruka za svakog dete bi bilo samo da se obrazuje. Znanje jeste da u vremenima u kojima živimo nekada, ajde da kažem, neću reći da bude skrajnuto, ali da pokuša da se bude skrajnuto i pokušaju neke druge vrednosti da nam se serviraju kao glavne, ali na kraju, pre ili kasnije, mislim da pobedi, mislim da se isplati, ovako da kažem, žargonski rečeno, tako da, da li kod nas, da li kod bilo koga drugoga, ali samo je poruka za svakoga da ulažu u obrazovanje, obrazovanje, vratit će se. Pre ili kasnije, jel? Pre ili kasnije. Mnogo vam hvala što ste izdvojili vreme za kanal, a mi eto tako približili ICEPS našim gledalcima, budućim studentima, ali ja sam se na početku fokusirao na buduće studente, da nisu samo oni fokus, fokus i oni koji rade u medicinskim ustanovama i tekako mogu da se doškoluju kod vas. Tako je, master studije su osmišljene u prilog toga, mi smo godinama već imamo master studije iz oblasti zdravstvene nege, upravo pre jedno mesec dana smo akreditovali, po tome mislim da smo trenutno jedini u zemlji, master studije iz oblasti ultrazvučne dijagnostike. Tu ćemo raditi u saradnji sa Dragišom Mišovićem iz Beograda, koji su nam dragi prijatelji i veliki pomoćnici u praksi. Tako da mislimo da će taj program takođe biti izuzetno prepoznatljiv za radiologe. Došli smo do samog kraja i ja ću vam se još jednom zahvaliti što ste predstavili ICEPS na kanalu M, a studentima i medicinskim radnicima kojima ova priča bila zanimljiva mogu da ovu priču vrate još jednom, pogledaju ili na kraju krajeva pronađite na internet pretraživaču ICEPS, tu ćete naći potrebne informacije za ovu visokoškolsku ustanovu, a naš gost koji nam je pojasnio dobar deo onoga čime se oni bave je bio profesor doktor Srđan Stojanović, direktor Internacionalnog centra za profesionalne studije ICEPS. Hvala vam na pažnju.